I pozdrav svima ljudi, ovdje je Aleksa. I danas, ljudi, kao što vidite danas, ćemo raditi neki challenge. Probaj da se ne nasmiješ. To je samo moj drug Pavle. Pozdrav za njega. On je glup. I možemo da krenemo. Imamo 3 pokušaja. A že, pomirisali jedno odmah smrdi. Ovo ne smiješno, je bolno. Ovo je jadno. Koliko je jadno. Da. Jadno. Imam još 2 pokušaja. I ja imam još 2 pokušaja. Će propade. Rešio je. Rešio. Ovo se ne važi, on me ne smije. Evo, kako. Nema copyrighta. Ovo će biti cenzurisano, nema sponzora. Jo, ovo znam. Headshot. Da. Bože, strašno. Što ovaj pokušava? Ovaj parkour. Da. Nešto mi izvodi. Jo, ovo znam. Čovjek se prepo. Joj. Čekaj. Ovo kad muškarci pokušaju da nešto kuvaju. Sad će da ga da. Čekaj, izvinjam. Malo tiše. Znači, ti. Ili ujko. Ujebote. Evo, vratio sam se. Sad će pesnicama. Imam još jedan pokušaj, ja. Ja. Ovo se nabio. To se nije važno. Bacilo. Imaš još jedan. Ja još jedan. Ujeboje, što bi ja volila mi se ovo desi. Ja. A da zatvorim oči i nos. Da. Struja. Strašno. Jo. Što mi izvodi strašno? Ovo se raka. Joj. Sad će glavu samo. Ovo skop. Jebote. Kako? Ovo nije. Koliko ima kila? I ovo se blesi. Pogledajte. Bože, sreće. Ima sad sreće. Sad je imao sreće. Strašno. Da je mi dao kaznu. Ja bi mu dao kaznu 100 godina. Šalim se. Gledaj tamo pozadinu. Joj, ovo znam. Sad gledaj. Ujebot.
Hello, darkness, my... Bože, ovo neki... Ovo neki... Da već... I evo ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ovo je bio neki malo kraći video. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno stavite like, share, sub. Tu ću vam na ekranu pisati like, share, sub. Naravno... Inače u subotu pa nadalje neće biti klipova jer će biti na Zlatiboru, inače možda budem okačio neki video. I do tad vidimo se. Izvinjam se što nije bilo klipova, to je jer mi je bio telefon na popravci, naravno. Ja sam Aleksa i sjebla sam, sam ja. Ćao. Čekajte, moram profesionalno da dodajem. Čekaj gdje je kamera. Ćao. Pozdrav. Čekajte. Ćao.